Poštovani prijatelji, dobrodošli na kanal Kuvam svaki dan. Evo jednog mog starog snimka gdje sam na moru kuvala za jednu bolesnu devojčicu ovu čorbicu i ovaj kuvani krompir, a za nas ostale bio je ribić i obična supa. Domaća, naravno. Sad ćete vidjeti kako to izgleda. Evo, tu sam. Kupili smo jedan lep ribić od koga ću skuvati jednu finu nemasnu supu, a onda će taj ribić postati i glavno jelo. Evo, vidite sada sve uputstva. Dodat ćemo pešum, pašternjak, dosta šargarepe, malo celera, celerovog lista, sve što imamo. Malo i suvog začina. Dolit ćemo vode koliko je potrebno. Malo bibera. Kao što obično kuvam supu. Naravno, malo i soli. Ovdje ima bar jedno 4 litra vode. Sve se to kuva poklopljeno. Sve sam stavila u hladnu vodu. Pošto je meso bilo prilično nezgodno za sečenje dok je bilo sveže. Evo, sad sam ga isekla polukuvanog i vratila ga opet u supu da se malo bolje skuva. Supa se kuva bar jedno sat vremena na ovakav način, jer je potrebno da zaista da ovo meso sve od sebe da ispusti u vodu. Kad je supa bila skuvana, onda sam izvadila to meso i malo ga prodinstala na luku i uz dodatak malo šargarepe, čisto da ima nekog priloga, a umeđu vremenu sam skuvala i krompir. Krompir mi je potreban bio da napravim pire za bolesnu devojčicu, a normalno dodat ću ga i u ovaj sos zajedno sa mesom. Tako da imamo praktično duplo jelo. Evo, sad dodajem to meso i koje ću još malo da izdinstam uz dodatak malo supe i malo soli ako je potrebno, jer u supi nije dosta upilo soli ovo meso. Malo će se prokrčkati i kad bude skroz kuvano, a to će biti kad budemo mogli kašikom da ga sečemo, tada ćemo moći da ga konzumiramo. Onda ubacimo taj kuvani krompir u ovo naše jelo. Možemo napraviti malo sosa posebno, ali zavisno sve od ukusa. Evo, to je to. Supu smo zakuvali domaćim rezancima. I imamo posebnu čorbicu za devojčicu sa mnogo šargarepe koja je najbolja za stomak. I jelo za nas ostale. Prijatno!